Radi odavanja poslednje pošte mučki ubijenom kolegi, sudiji Dragiši Cvejiću, predsednik opštinskog suda u Knjaževcu, u opštinskom sudu u Velikoj Plani u 12 časova prekinut je rad u trajanju od 5 minuta. Danas je u opštinskom sudu u Velikoj Plani u 12 časova na kratko prekinut rad i odata je poslednja pošta našem kolegi koji je mučki ubijen, sudiji i predsedniku opštinskog suda u Knjaževcu Dragiši Cvejiću. Takođe je danas održan i kolegijum svih sudija ovog suda gde smo takođe odali poštu preminulom kolegi i izrazili protest i ogorčenje zbog ovakvih dešavanja. Naime, u poslednjih godinu dana ovo je drugi slučaj ubistva sudije i jedan slučaj je bio teškog povređivanja jedne koleginice od strane stranaka. Mi se nadamo da će nadležni organi u Srbiji preduzeti potrebne mere koje su neophodne za obezbeđivanje sigurnosti sudija, jer je neophodno da bi mogla na adekvatan način da obavljaju svoj posao, da obezbedimo vladavinu prava i pravično suđenje, da prvenstveno budemo sigurni. To je uslov bez koga se ne može obavljati ovaj posao i apelujemo na sve organe da preduzmu potrebne mere i obezbede sigurnost svih sudija. Ovaj događaj, ubistvo naše kolege, predsednika opštinskog suda u Knjaževcu, teško je pogodio sve nosioce pravosudnih funkcija u Velikoj Plani i sve radnike opštinskog suda u Velikoj Plani. Ostalom, teško je pogodio i sve radnike pravosudnih organa u Republici Srbiji.